Zdravo Ivane, prvo ti čestitam na svadbi, ponovo se oženio. Prenesi nam neke utiske sa svadbe. Hvala na čestitkama, pa onako, još sam pod nekim utiskom, moram reći, zato što još traje ta, kao što sam ti rekao malo pre, svaki dan su neki intervju i onda, znaš, kao da se i dalje venčam, kao da to sve traje, pa obnavljam onako u glavi kompletne utiske. Super je bilo, venčanje je prošlo fenomenalno, svadba kompletno, cijela atmosfera je bila na svadbi onako, nismo ni sanjali, eto. Lepo, ko je bio najveseliji, šta se pilo, šta se pevalo? Pa znaš šta, pevalo se sve, ono što je nekako normalno za ovo naše podneblje, pa najveseliji, znaš šta, mogu ti reći da sam bio i ja, a i Jelena, a gosti su bili onako u korak sa nama, ja sam rekao da mladenci na svadbi moraju da budu najveseliji. Jelena se malo pribojavala toga kako će to da izgleda, da će ljudi da se smore. Ja sam rekao, znaš šta, možda ti se očekuješ od ljudi da 3 sata bez prestanka igraju. Njena majka je bila najveselija, to mi isto jedno od veselijih, baš me to iznenadilo i svakoj čast na tome i hvala. Bio je tu Darko Vlajić, on je bio veseo, pilo se sve i svašta. Vidio sam posle na računu, pošto ja ne pijem alkohol, pa me baš zanimalo ko je šta pio. Pilo se od domaće rakije preko skupljih viskija do preskupih šampanjaca, ali ne želimo ništa, sve je bilo kako treba i sve mu super. Lepo, kako je Jelena sad? Jesu i njoj slegli utisci, ili se odmorila? Pa, ona je već počela da radi, odmorila se, znaš, kažem ti, i ona je u toj euforiji, ona je malo tu zategnutije kad su ti intervjui u pitanju, pa je sad to nekako ne paše, jer se odvikla od tih kamera i toga svega, pa jedva nagovaram kad treba negde zajedno da idemo, ali onako, ušli smo u neku kolotečinu, kažem ti, sa tim ispadima vas novinara koji nazovete i onda moramo da komentarišemo i evo već danima obnavljamo utiske. Pa ti i Jelena ste imali dosta turbulentan odnos kroz ove godine, nešto smo videli u parovima. Kako je sad izgledate vaš odnos u 4 zida? Pa, onako kako stvarno izgleda poslednjih 2-3 godine, pogotovo od kad ja ne pijem, što je drastično donelo na polju tog poboljšanja našeg odnosa, funkcionišemo besprekorno, fenomenalno. Neki put imam utisak kao da smo deda i baba u braku od preko 50 godina, znaš, i kad se nešto kao malo posveđamo, aj kao, znaš, aj, nema me smaraš i to. Nema više naravno nikakvih problema, mi smo odavno već dobro i ovo je sad neka, mogu reći, onako kulminacija naše veze i nešto što je neki sled okolnosti koji treba da se desi baš u pravo vreme. Pa da li smatraš da je ovo ta prava sudbinska ljubav za ceo život? Naravno, ne možeš da znaš sigurno, ali koja je tvoja neka procena? Pa znaš šta, kažu, ja nisam, ne kažem da je to istina, ali naš narod kaže da najviše se voli prvo dete i druga žena. Glupo je da pričam o tome i da ja sad kažem da li i koga ja više volim, ali kad su žene u pitanju, siguran sam da više volim Jelenu nego što sam voleo prvu ženu, zašto sam sa Jelenom prošao. Ono što se kaže, pojeli smo više kila soli zajedno u svakom smislu te reči, od najgorih mogućih momenta gde bi nekih dvoje ljudi verovatno se odavno razišli na neki najgori mogući način, mi smo sve to nekako prebrodili, jedan drugom smo, mogu reći, i opraštali i bili podrška i evo došli smo na neki vrhunac naše ljubavi. Ti si malo bocno ono kad si te zvao telefonom, našalio si se, rekao si da se neću kao ša razvesti za mesec dana. Šta smatraš, zašto on nema sreće u ljubavi? Mislim, bocno, nisam njega teo da bocnem, nemam razloga da ga bockam i pogotovo da mu stavim na muku, sad i ne mogu da mu stavim na muku jer unutra ne može da me čuje, ali mislim, ja ne mogu da u nekim trucima stvarno zamislim da čovjek njegovih godina, za njega su njegovi prijatelji u Zadruzi pričali često i ovako, da je on sa tim mozgom u nekim trenucima na nivou deteta, on stvarno to jeste. Ja ne mogu da verujem da se čovjek, znaš, posle toliko iskustva kad je brak u pitanju i nekih, mogu reći, brodoloma koje sam i ja imao i nekih loših veza, da sebi dozvoli da u 40 i nekoj godini sebi dozvoli ovakve neke momente. Verujem da je to neka vanzemaljska ljubav koju on osjeća prema toj devojci, ali prosto ne mogu da verujem da je dozvolio sebi da tako brzo uđe u te bračne vode sa nekim sa kojim je proveo, s kim je proveo mesec dana praktično. Pre toga se kleo u ljubavi nekoj devojci tamo, ne znam. Tako da, ne znam ni šta mu je ovaj sad kompletan potez, ponovni ulazak i tako dalje, ali
Mislim, meni to sigurno ne može da se desi, ja sam se šalio to kad sam rekao, ali daleko sam ja od toga. Da. Svi su mediji izveštavali da mali Željko nije bio na svadbi, a da li je Lena bila? Ne, nisu bili ni Lena ni Željko, mislim da je ovo onako, ja sam bio skeptik u jednom trenutku koga sve pozvati, koga ne pozvati, da li to proširiti na neki veći broj ljudi i da li pozvati i decu, međutim odlučili smo se na ovakav korak, mislim da je bolje što nisu bili. Ja sam jednostavno javna ličnost i ne mogu sad, nemam vremena da ti objašnjam kako ja to sve vidim, znaš, kad praviš tu neku golemu i veliku svadbu koja ima 300 ljudi pa ne možeš da se posvetiš, nije ni to čak neka tvoja satisfakcija, kao ja, došli su mi familija koju nisam vidio 25 godina, pa bolje mi ne dođe ta familija koju nisam vidio 25 godina, a da mi dođu prijatelji s kojima sam u poslednje vreme onako pristojno, mislim da ni Leni ni Željku nije bilo ni mesta tu, kažem, nevjerojatno, nego su sigurno videli da sam obavio taj čin, to je već neki, kao što sam rekao, sticaj okolnosti koji već dugo traje i jednostavno nisu ni pozvani, ja nisam nikog pravo te pitao kao što su me pitali za dozvolu da se ženim i da nekog obaveštavam. Razumem, a eto, svi znaju da je Ana Sejević došla na svadbu kod Darka Lazića, njegova bivša žena, svi su mediji o tom izveštavali. Ne, nije za poređenje, zato što niti sam očekivao, niti sam je pozvao, niti bi došla, Goce i ja nismo, mogu reći, ni u kakvim odnosima već dugi niz godina, komuniciramo samo za neke prekopotrebne stvari koje se tiču nekih... Pa da, i zbog nekih, imamo tu još neke pravne stvari koje su u toku već godinama, tako da to nije ni za poređenje, niko nije lud, ni očekivao Gocu, niti bi ja pozvao, ko što nije ni ona mene. Živimo odavno svoje živote. A koliko često viđaš decu? Da li stižeš? Pa, jako slabo, to svi znate, što se Željka tiče, sve je to opšte poznato, više mi, brate, kažem je muka da pričam i malo mi više i neprijatno što ljudi toliko o tome pričaju i toliko im je to bitno u mom životu, to nekako je sve nešto prolazno, ja sam na neki drugi način u medijima zbog tog učešća u realitiju i to je to. Tako da mislim da moje dece više nemaju odavno veze sa mnom i da ne bi trebalo da budu deo svih ovih intervjua koje ja dajem zbog svog je tog nekog učešća. Pa, da li je Marija Kulić odgovorna za to što ti ne vidiš Željka? Ti znaš da ona forsira tu priču da ti nisi zainteresovan. Da li zapravo ti imaš želju, ali ona možda tako je brani? Pa, ako me konkretno pitaš vezano kad je Željko u pitanju, da, Marija je odgovorna za to kompletno Marijino ponašanje. Gde je Marija, tu je Miljana, pošto me za nju nisi pitao, ali evo kažem ti. Ona Miljana je već u realitiju. Pa da, ne, kapiram, da, ali naravno da su oni glavni krivci za to što se moj Željkov odnos, mogu reći, pokvario, odnosno vratio se na neki početnu poziciju iz koje je sada mnogo teško uraditi ono što smo uspeli da uradimo za tih 9 meseci tamo. Tako da, kažem, tu smo na nultoj tački i vidjet ćemo kako će to biti dalje. Pa šta misliš o Kulićkama? Eto, nešto si izjavio da si Mariju blokirao, da te zvala 500 puta? Ona lupa, eto da sam ja nju, tako da imaju neke fiks ideje, znaš, meni to onda, kad tako čujem da neki čovjek, bez obzira da li je Marija ili neko, kad tako nešto lupe, što nema veze s mozgom, mene to plaši. Znaš, kad mi šta, nisam te blokirao, budala. Ne mislim ništa dobro. Nažalost, imao sam taj period kada sam negde, mogu reći, ono što su ljudi imali prilike da vide, da sam promenio kompletno mišljenje, pogotovo o Mariji, o Miljani manje više tu teško da može da se promeni mišljenje, o Mariji jesam, ali mislim da je odgovorna i kao majka i kao baka prema Miljani i prema Željku za postupke koji su se desili, tako da smatram delom odgovornim za kompletno ovu novonastalu situaciju i zbog toga ponovo nemam neko lepo mišljenje o njoj i ne znam kako će se to promeniti i da li će moći, mislim da više neće moći, ali ono što smo uspeli da nekako izgledimo, teško je ponovo to ponoviti. Jedino ono što ostaje meni ta neka borba za Željka, odnosno da dete sad ponovo nema taj neki prazan hod u svom odrastanju kada je otac u pitanju. A sad malo neprijatno pitanje, da li se kaješ što imaš dete sa Miljanom? Ne zbog Željka kao Željković, zato što sad je to vezan za te Kulićke, bukvalno ceo život. Znaš šta, ja sam odavno to rekao. To ne znam kako ljudi, teško je to izgovoriti. A kajem se što sam bio sa njom, a naravno da se ne kajem šta se posle toga desilo i šta se rodilo, to daleko od toga. I
u prilog tome govori i moj odnos sa Željkom u prethodnih godinu dana koji je nekako, mogu reći, napravljeno, ali kajem se samo odnosu što sam sebi dozvolio da imam tu neku avanturu koja je sa osobom koja je takva kakva je Miljana i koja nije ni za mene ni podobna da bude pravi roditelj, ni neki normalan čovjek. Ona je, mislim, moje mišljenje o Miljani se generalno zna godinama unazad, tako da ako me pitaš da li se kajem, to kajem se što sam bio sa njom. A tu komentarišu što ona plakala u Eliti kad je čula za tvoje venčanje? Ma, rekao sam i to da ona možda zaplače kad doće, znaš, ona ima tu neku čudnu energiju u sebi da možda zaplače i da proba da obmane narod, ali već su navikli ljudi na njene fore i fazone i ne verujem da je uopšte plakala, za mene nema ni razloga da plače. Ona je rekla, ja njega više ne volim, ta devojka mora shvatiti da ona, nažalost, to je taj neki vid emocionalne bolesti koju ona ima, to je da ona, mislim da ona ne može da voli stvarno nikog, ona je žena koja ima obsesiju prema partnerima oko sebe i sa ljudima u koje se eventualno zaljubi, tako da nije ona plakala zbog toga, niti ima razloga da plakala. A da li voli bar vašeg sina? Ne znam, to treba nju pitati, ali ne znam, to ćete morati nju da pitate. A da moraš da se vratiš Goci ili Miljani, koji bi se vratio pre? Da moram da se vratim? Ne mora ništa, mora samo da se umre, ne bi se vratio ni jedno ni drugo u životu. Kad bi mogo da izbrišem te periode iz svog života, vrlo rado bi izbrišao, ako su to dva momenta, deca su jedno, to odmah da razjasnimo, ali odnosi sa partnerkama koje sam imao, kada je Goca u pitanju, mislim da sam tu prerano ušao, da sam bio mlad, ako sam u tom trenutku za sebe smatrao da sam jak, stabilan muškarac, da ja mogu to sve da iznesem. Ne kažem da nisam izneo, nego jednostavno, znaš, iz ove perspektive se može reći da sam požurio, što se Miljane tiče, malo pre sam rekao, tako da... A reći mi sad, mnogi su tebe očekivali kao deo ove Elite. Da li si imao neku ponudu? Zašto nisi deo ove sezone? Nisam imao ponudu, ali ja mislim da sam kroz svoje intervjue i mogu reći i kroz svoje učešće negde onako i nabacio u više navrata da ja negde stavljam tačku na karijeru kada je reality u pitanju i da bih voleo da dignem to na jedan viši nivo. Ja sam za to da ostanem i dalje u tom nekom formatu. Jako me zanima taj reality, hteo ja to ili ne, pogledam ga i gledam i pratim situaciju, aktuelan sam i aktivan sam i tamo, jer me često opominju zbog nekih stvari, tako da tu sam, ali kao reality učesnik najviše. Da li imaš nekog svog favorita? Pa ja nemam, mnogo sam ja iskusan za to da bi ja sebe stavio u poziciju nekog suštog gledalca koji ima favorita. Nemam favorita, ali mogu da pohvalim nečije učešće, ne kažem i ponašanje, mogu da pohvalim da sada učešće Nenada Macanovića, i to sam mu više navrata rekao zato što smatram da je konačno izašao iz tih okvira porodice Kulić, odnosno iščaurio se i nekako se oslobodio, mnogo je više komunikativan, mnogo je više u centru zbivanja, aktivan je kao reality učesnik, što do sada nije bio slučaj. I otprilike to je to za sada. Janjuš, kao i uvek moj prijatelj i drug, vrlo dobro pliva u svemu tome, nisam ni sumnjao. Mislim da mu je ovako čak jedna od otvorenijih sezona kad su te žene u pitanju i da može lagano da se profura, osim ako se ne daj Bože zaljubi, onda ga je natrljao. To je to. Simpatična mi je Kačavenda, ali plašim se i to sam je rekao pre ulaska, da mora da pazi da se mnogo ne zalaufa pa da ne padne, ali eto, to su prilike ljudi koji su mi onako zanimljivi. Sad si pomenuo Kačavendu, svima je poznato tvoj, da kažemo, ni sukobi sa Anom Ćurčić. Da. Da li si sada, ne znam, da li si sreo nek danu, koje je tvoje mišljenje o njoj? Nema šta da se, žena mi je juče poslala tužbu, to sam negde objavio na Instagramu pre par dana, oni su ona je potpuno u haosu nekom, ona je u potpuno jednom životnom rastrojstvu, vidim da joj se sve kule ruše i da na svim poljima nekako postaje gubitnik i sve to postaje vrlo javno i transparentno, što jedna iskusna Beograđanka sebi ne bi trebala da dozvoli. Dobio sam tužbu nje, zamisli zato što sam je opsovao i izgovorio neke reči koje ona meni prva izgovorila, tako da potpuno ima loše savjetnike, loše poteze pravi, nisam je sreo, nemam gde nigde sretnem.
nemamo više ni te sukobe, jer se ona nigde ni ne oglašava, ni pojavljuje i to je to. Sad, kad Čavenda tamo raskrinkava nju, to je neki njihova neka privatna stvar, to mene ne zanima, volim to da slušam i da, to je to. Da, a tebe Zorica Marković ispolivala sopkom u jednoj emisiji. Da, Krmača me ispolivala, i ona isto mogu reći onako, znaš, ljudsko jedno, sa kojim sam isto imao u jednom trenutku, mogu reći, neko pomirenje, a što me ispolivala, nego me i ona posle prijavila, oni ljudi ne znaju šta rade, znaš, ljudi se smeju u policiji, maltene, znaš, ti se šališ sa tim institucijama, dobar dan, ja došao sa tebe prijavim što imaš crvenu majicu, što ti lud čoveč, znaš, i od tad nema ni nje nigde, znaš, niti ima po emisijama lupetara nešto i kad se pojavi negde nešto baljezga i lupeta, naravno, ograđuje se od kompletne situacije, od velikog prijateljstva sa Anom Ćurčić i sa ova dva debela Nemca, Neca i Peca i ovi Indijanci. I znaš, beže od onoga što znači apsolutno da su obmanuli gledaoce, narod i znaš, moraš da stojiš iza svojih reči, svojih dela i to je to. Tako da, što se te Krmačista tiče, ne zanima me. A da li si ti nekog prijavio ili tužio? Ja nisam, idiot, ali sad ću. Ne, apsolutno da imam potrebe i najavio sam i evo i sad kažem, hoću. Baš juče kažem, pa nije sad ni važno, već sam ja najavio koga ću da tužim, ali do sada nikada to nisam uradio, stvarno sam glup. Znaš, ne zato što se ja plašim što su oni me tužili da ovo što je ona mene prevela, od toga nema ništa, a i plus ovo sa Ana što me tužila, oni ne znaju šta će, ni od toga nema ništa. Mislim, samo će oni da popiju kontra tužbe, ali ja ću sad uskoro da podnesem 2-3 tužbe. A reci mi, čime se ti sada baviš ovako svojom svestom? Ja nemam vremena da se bavim nečim trenutno, jer moje ovih 3 meseca koje je ovako prošlo od kada sam izašao i u toj pripremi svadbe, venčanje i svega ostalog, ovako dani lete, tako da još ništa nisam započeo. Kažem ti, ja sam negde očekujem i možda neki angažman, voleo bih da mi se to uskoro desi, tako da sam u toj nekoj situaciji da čekam, a imam neke svoje planove sa Jelenom, naravno, koje ćemo uskoro da realizujemo, u zavisnosti, naravno, od tog da li će se to desiti ili ne. A da li je taj angažman neki javni posao? Javni. Treba, mislim, nije ništa konkretizovano, nešto je u nekom povoju, nekoj najavi, ali ja bih voleo da se to uskoro reši. A reci mi, da li se ti nadaš da sad, recimo, tim novim poslom se rešiš ovih titula, bivši zadrugar, bivši muž Goce Tržan, otac deteta Miljane Kulić? Ne, to otac deteta Miljane, to me ne znam, to tako kad negde lupe, znaš, i za njih tako nekad piše, to nisu moje titule, ja neću moći da uradim ništa u nekom kratkom roku da bi osvojio, da bi zadobio neku novu titulu, osim da postanem pekar pa da pečem hleb jedno 5 godina, pa onda da kažu, znaš, i da se zaboravi da me nema nigde u medijima, to bi moglo. U suprotnom ne, tako da ja ću uvijek biti neki iskusan reality igrač, bivši reality igrač, a vreme je da možda i da me potpišu nekim novim imenom, vidjet ćemo. Da, a tebi ipak narod mnogo voli, šta misliš, zbog čega si zadobio te simpatije naroda? Pa, mene narod stvarno voli, to je činjenica, ja sam to pokušavao i mnogim ljudima koji ulaze u reality i koji pokušavaju da obmanu narod, to se na kraju sve vidi, znaš, mnogi pocenjuju te čuvene tabele na kraju i te plasmane, to je mnogo bitno u realitiju, zato što je to stvarno sud, jedan višemesečni, a mogu reći u mom slučaju dugogodišnji sud naroda. Ja sam kad su reality u pitanju uvijek zauzimao baš visoke pozicije, tako da je, ako mi je to neka satisfakcija, neko unutrašnje zadovoljstvo za kompletno moje učešće, meni jeste, zato što to stvarno prija. Nisam doživeo neku veliku osudu naroda, naprotiv, tako da voli me narod. Ja znam da me očekuju u nekom realitiju, ali za sad teško. A da li ste planirali možda ti, Jelena, neki vaš reality? Ne, Jelena je izrečita da nikada više neće ući u reality, tako da nismo mi za taj, znači nismo to. A kada bi dobio neku mnogo dobru ponudu, ogromna cifra da je u pitanju? Bi, za mnogo dobru, ona i ja bi. Čak i zajedno, dakle? Da. Dobro, i reci mi samo za kraj, pošto rekli si mi da ste neke poslovne planove, koji su vaši lični planovi sad? Da li prvo planirate neki medeni mesec, da li planirate proširenje porodice? Proširenje porodice, naravno da. Bože zdravlja i Bože sreće uskoro, a što se tiče medenog meseca, ne, bili smo na odmoru, rekao sam i to, nisam se pristali za neko, po PS-u ide sad moramo na medeni mesec, ako nam iskrsne neko putovanje,
znaš kakve su žene vole da putuju, te u Pariz 5 dana, te u Rim, tako da bombardovan sam svakodnevno sa tim nekim ponudama na svoj račun, ali zašto da ne ići ćemo nešto, ali ne nešto specijalno sad. Lepo, lepo. Hvala ti puno. Hvala i vama, pozdrav za Hype. Hvala.